I neki ljudi to i rade, vrlo svesno, znači pričaju tralala neke priče, da bi neke priče koje nisu tralala mogle da prođu, ali da onda uvek može da se relativizuje, kaže, pa dobro, priča i ovo, i ovo, i ovo, pusti se ti to, znaš. Tako da to je jedna stvar. Druga stvar, evo ja lično znam možda nekog, neki od tih ljudi, ili jednog, ili dvojicu, i još možda jedno troje, četvro, ono, što kaže čovek do, i mogu da vam kažem da je stepen njihove svesti vrlo nizak, zaista. Na primjer, ne znam, tako je to, neki su primili neke terapije koje su totalno sulude. Ja ne vidim da ti ljudi od 90. kusur godina, pa i ako dođu do 100 godina, su zdravi, oni nekako, eto, Samo su formalno su živi, formalno su da. živi. Onda vam kažu, moj dede umro sa 95, 6, moja prababa sa 93, moja baba sa 91, moj tata ima preko 90, moja tetka ima 88, mama ima 88, mislim, nije neki, mislim, problem da čovek koji bude Ne mora i biti reptil da bi živeo ne 100 mora da bude godina. nikakav reptil, ne mora da uzima nikakav adrenohrom ili tako nešto. Ništa od svega toga ne mora, znači to može sasvim lepo i ovako da funkcioniše. Ali taj stepen mržnje njihov, jer ti mora, tebe mora da vodi mržnja da bi mogao tako da nastupaš prema svetu. Da se ti poigravaš sa životima milijardi ljudi. To ima svoju genezu, znaš, ti se rodiš kao prvo, kao dete. I sada, ti se rađaš sa određenim epigenetskim potencijalom, znači ti zaista nasleđuješ određene osobine od roditelja. Možemo to sve da objasnim na raznim primjerima, recimo, ne znam, ako je bila neka glad u Norveškoj u 19. veku i oni su gladovali 3 godine iz nekog razloga, ispade njihovi unuci da imaju 2-3 puta manje, recimo, visok pritisak ili šećernu bolest. Znači, eto, možemo naučno da prikažemo to da je, eto, gladovanje, odnosno post bio dobar za njih. Primer radi, mi to možemo dokažemo, ima i životinskih modela razno razni na kojima to možemo dokažemo, da će nešto se epigenetski prenosi, ne samo fiziološki, nego i mentalno, tako da kažemo, dušen. E sada, što se toga tiče, ti ulaziš u jednu sredinu gde se namerno dete drži, kako kažem, izolovano od prirodne rezonance polja satreptaja jednog porodičnog zdravog života. Samim time, ono, u jednom trenutku kada treba da sazreva određenom intenzitetom duševno, je tako, ili mentalno, koristiti izraz koji hoćete, a što se odražava, je tako, na osnovu na koju će se nadgrade te neuronske mreže centralnog nervnog sistema koje se prepliču. Pa vi ako ih u tom trenutku onemogućite, onda će oni uvek ostati biti tu sakati što se toga tiče. Evo imate ono primjer Japanac ili Japanke nekada, da li još uvek ime ne znamo, one gejšice kojima su one male nogice uvezivali, bile tako sa nekim trakicama, pa onda na kraju njihovo stopalo deformisano, pa onda se lepo onako gegaju kod patkice, još je to simpatično i seksi. Ne znam, možda jeste, ako sam Japanac, nisam imao prilike da budem sa gejšom, ko zna, možda bi se oduševio. Ali, u svakom slučaju, znači, vi možete da pravite takve deformacije. Isto se radilo bilo i sa glavama, recimo, sa glavama su se isto kada dece, kad su kosti mekane, ti možeš da formiraš oblik glave, onda dobiješ neke čudne oblike glave, koje mogu da, eto, podsjeća neke vanzemaljce, znaš, ili da, eto, taj mozak izgleda, kao strukiran, recimo, pa onda izgleda kao, ja vidiš, ovo nije klasična glava čoveka, a to se može da se uradi, to nije neki problem i to se radilo bilo, a verovatno se danas radi ovde ili onda. Dakle, njihova struktura, znači njihov razvoj centralnog nervnog sistema, sad govorim sad baš o mozgu konkretno, i neuronskih mreža je od malena osakačen, tako da već oni imaju i, uz ono što smo spomenuli da imaju urođeno i porodično, oni već imaju predispoziciju da je njihova sposobnost za sazrevanje, što podrazumeva i ljubav, znači saosećanje, empatiju, sposobnost da ti i ja sinhronizujemo naše alfa, beta, gama, delta, teta, talase, to nije nikakva teorija. Znači, evo sada, ako pričam sa Sašom, ako nismo u antagonizmu, tako, stavimo EEG na njegovu glavu, EEG na moju glavu, i posle pola sata dolazi do sinhronizacije osnovnih šest
ovaj, talasa koje merimo. Znači možemo da pratimo kao EKG, znači dolazi zaista do sinhronizacije. E sad, ti ljudi nisu sposobni za tu sinhronizaciju. Znači, ti bi, oni su asinhroni u odnosu na drugog čoveka, je li tako? Asinhroni u odnosu na društvo. I onda ovaj, oni se ne osjećaju kao deo zajednice, jer i nisu deo zajednice, jer su sakati. Tako da njima nije problem. Njima nije problem da ovaj, žive u jednom svetu gde su među istima, istim bolesnicima, tako manje više sakatim, na ovaj ili onaj način. I oni se dobro razumeju, oni imaju način komunikacije, oni imaju način međusobnog ovaj, razgovaranja. Ovaj, kako se zove, i to su površni odnosi u odnosu na ono što bi mi rekli da je jedan zdrav, je tako, međuljudski odnos, porodični odnos. Toga nema. Evo, ja lično sam bio u internatu, na primjer, Schloss Wittgenstein se zove, da ti šalješ onako bogate Nemce, da ne znam, mesec dana košta više nego prosečna plata tamo da budeš. Ja lično sam tamo bio ovaj, par meseci, ovaj, i tu su bili klinci od petog razreda, znaš. Od petog razreda, i sad ti od petog razreda si tamo u nekom internatu, znaš. I ovaj, tu je bilo svašta, mislim, tu su bežali bili, jedan je ukrao sa 14 godina motor neki, pa pregazio pandura, pa su roditelji to platili, oni su sve tamo što drogirali bili, ovaj, ne znam, seko se neki tamo par puta, a ceo sistem je napravljen tako da, da si ti u tom dvorcu, tako, plafoni 6 metra sobe velike, ali živiš spartanski, znaš, imaš svoje krevet, imaš svoje kuvojstice, znaš, krevetić, ormarić i to je to, ko što je kod Svetog Petra Kajgana, ali ti si tu sasvim sigurno da, u principu, ovaj, si ti tu čuvan od strane nastavnika, koji su sve vreme tu, i u školi, i van škole, devojčici i dečaci su odvojeni, vikendom možeš ideš kući kad neko dođe po tebe, ovaj, i ja vam kažem, znači, ja sam gledao te klince, ja sam posle 2-3 meseca molio, koji vratite me kući, ovi su i ludi, ovo ću kući, mislim, ne želim ovde da budem. Mislim, moji su mene tamo bacili, su često menjaju školu, pa sam mislio da možda neću uspjeti da savladam gradivo, pa tamo je kao sigurno da će savladi gradivo. E, i sad to je ta elita koja se tamo sad kao neka pravi, da li to sa švajcarski ili nemački, ili gde god, ili tamo neka Eton, ili kako se zove školicu u Engleskoj, to u principu taj fazon, i ovaj, znači oni su čaknuti svi zajedno, i njima nije teško da preuzmu ovaj ulogu čaknutog. Postoje izuzeci, ovaj, e pa ti izuzetci, kako se zove, onda smeju da vode svoj život gde god hoće, kako god hoće, od očiju javnosti i od, je li tako, političkih dešavanja. A ako se malo pobune, onda se okliznu na bananu, isto kao i svi drugi, i to je to. Znači, nije teško biti psihopata kada si ti od malena rođen u porodici i onda, je li tako, ovaj, odrastu u jednu sredini gde ti ne možeš ovaj, prirodno, zdravo, ja tako u ljubavi da saziš. Vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. Znamo da je to slučaj bio kroz istoriju takav. Bilo je tih ludih vladara i svega i svačega. Ljudi koji su osvajali čitav svet, pa su se sapleli o neke neverovatne stvari. Ali ti ljudi nisu mogli da unište planetu. Nisu imali fizički čime da unište. Imali su sigurno mogućnosti da unište milione života, ali samu planetu fizički da unište do te mere, odnosno zagade, nisu mogli. A danas mogu. Sa ovim nuklearnim potencijalom, Amerika i Rusija mogu nekoliko puta da nas učine beživotnom planetom. Oni zajedno imaju negde oko 12.000 bojevih glava, više nego dovoljno da sve što znamo da u stvari više ne postoji. Da nas vrate u neki period kada je... Živio lepo. Da. Bez ljudi, da. Pitanje da li bi išta ostao sada. Da li bi zaista ostao kamen na kamenu u situaciji u kojoj bi došlo do nekog globalnog, ajde kažemo, udara i sučeljavanja velikih sila. Pa, kako onda preživeti ovakav svet? Znači, koji može da bude uništen? Da može, on će biti 100% uništen ako ostavimo na ovoj osnovi ove civilizacije. Mislim, to je zapravo, znači, haos se uvećava, ovaj, sinergije nema, antagonizam ide u beskrajno. Šta je beskraj? Pa dok života nema više.
S tim što ja ne mislim da je atomska bomba baš ta koja je naš najveći problem, jer atomska bomba podrazumeva vojnike, vojsku, ja koliko znam, evo, nek me neko ispravi, od drugog svetskog rata do danas dalje poginulo nekde oko 50 ili 80 miliona ljudi u razno raznim sukobima planetarno za njih 80 godina ili koliko već. Dakle, zašto moramo da nestanemo Srbi i Rusi u tom smislu? Pa vrlo jednostavno, što mi možemo i intelektualno da projektujemo realnost onu tehnologiju koja ne šteti zdravlju, nije protiv života, i imamo tu inteligenciju tako da shvatimo, aha, a šta je to onda zajednica, tako da dolazi do sinergije, gde se to može i ostvariti. Ja ne kažem da mora da se ostvari, ali treba da se ostvari. I to je još jedna razlika, recimo, između, ajde kažemo, onih kultura i našeg svetonazora. Recimo, Srbin je otpora na to, ima neki odboj, odboj kad je nešto mora, znaš, znači morati, dužnost, znaš, pflicht, duty, znaš, to, brate, nešto te ovde, ja, ako baš mora, ali nešto te muči. Dok ne, nema cilj, njega zunje presetan, on sveta, znaš, kada on, meni je za ne pflicht da fülen kann, kada možeš njegov dužno da ispuni, znaš, duty, i tako dalje, znaš, to njegov super, a ne, nešto, jao, jebote, ajde, ako mora, baš i to, ajde, ali to može kratko. Međutim, mi nema problem sa tim ako nešto treba da se uradi. Kad je prepoznao nešto treba da se uradi, ne trebaš ti nas ni da ucenjuješ, ni da motivišeš. E tako, ako nisi umeđu vremenu odlepio, tako. Znači, ono što treba, treba. Znaš? I ono što treba, to nije teško. Ono što mora je teško. E, vrlo ćete jednostavno prepoznati da je neko u srpskom svetonazoru, bio on crn, beo iz Amerike, Srbije, ili masa što se mene tiče, ili nije. Znači, onaj ko prepoznaje smisao u dužnosti, u duty, u pflicht, to je onaj tamo, možemo ga nazvati reptil, pošto očigledno nije dovoljno zreo, a onaj što vidi smisao života, da život može biti jedino u tome kada se radi ono što treba, i onda se samim time ne dogovara čovek sa čovekom, jer nema dogovora oko onoga što treba. Nemaš te oko sebe, nema sa sobom da se dogovorim što treba. Ako si ti inteligentan isto, i ti nema sa sobom da se dogovoriš što treba, i ti ja sarađujemo, jel tako, u jednoj celini bez dogovora. I ta smo sinergiji. To je razlika među Srbe i njih. Vrlo jednostavno, vrlo jednostavno. Vrlo jednostavno. A to što ovde imamo sad ovako, ovo propadanje, ovo putrifikaciju, ovo gniljenje, ovo truljenje svega, što kažu apropo atomske bombe, mislim, da li smo u tome, tako, da mi treba da budemo pre svega uništeni Rusije, tako kako se ne bi dosetili šta je inteligentno i šta treba. A što mi možemo, tako, pošto smo jako pametni, intelektualni, tako, mimo apstraktno razmišljamo,